On kad je radio s Anđelom, opet što je radio... Volim. On meni juče dođe i kaže, ne možeš ti kao da ide s njim da pričaš. Meni neko nešto zabrani. Da li to normalno? To je možda ljubomoran. Ja, i on neće da prizna da je ljubomoran. Neće. Pa dobro, kroz dela vidiš kakav je. A boli me uvo, razumeš? On kad je radio s Anđelom, opet što je radio, šta sam ja radila? Plakala i plakala i kukala. Ne pa mi napame to da radim opet. Znači više jok. Neću vam pričati, ću više o Jacksonu. Izmirit ćete se, odo se kupam, čao. Kako da ne? Kad dođemo, vi... Da, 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 pravimo robnu razmenu. Dobro. A hoćeš? Vidi koliko mi dali, ali dobro. A hoćeš? Vidi koliko mi dali, ali dobro. Hvala i na tome što su mi dali, stvarno.